Dobroveče. Dobroveče i večeras. Dobrodošli, dragi gledalci. Večeras zanimljiva tema pred nama. Šta smo hteli u životu, a šta jesmo danas? Šta je ko mogao da planira, šta mu se desilo? Čućemo večeras od naših gostiju. Sa nama su Gordana Predić, državni sekretar Ministarstva kulture. Dobroveče, Goco. Dobroveče. Ivan Bekjarev, glumac. Dobroveče, Ivane. Nećemo da otkrijemo sve što će biti nagrada pitanje u šest emisiji. Marina Bulatović-Barni, Nina od Arabije, da kažem tako, svima poznata kao danas, šta to beše? Pisac. Pisac. Nije lako biti pisac u Arabiji. Nije, ali ni u Srbiji. Ni u Srbiji? Ni u Srbiji. Bolje ne pisati ništa, tako? Bolje. Najbolje da idemo na usmeno predanje. Ili u Americi, da budete pisac. Željko Šašić, prvi roker Srbije. Vi ste meni spremili iznenađenja, s obzirom da smo uživo ovde, ja neću moći da se branim baš. Dok sam bio mlađi, tebe su predstavljeni kao Jim Morrisona. A zato što sam ličio samo onako vizualno. A da čujemo... A Morrison i Coverdale su bili onako vizualno onako slični meni, ili ja njima. A da te zamolimo za jednu rock melodiju prema što počnemo sa razgovorom. Odmah? Da, a ovi su spremili sa tobom to i znamo da ti to dobro znaš. Ovi naši muzičari. Čekaj, oceni Taboraši večera sa nama i ovaj put i... Ali to je sjajan spoj, zašto da ne? Da čujemo po nastavlju sa Pre par razgovorom. sati me neko iz vaše produkcije zvao i pitao, može pesma My Way? Ja kažem My Way, ne znam baš ceo tekst, a nemamo ovde ni suflere, ni neka pomagala kao što imamo u nekim drugim emisijama. Ja kažem, aj sad kad je Sinatra, Elvis, šta bi mogli, jedna dobra stara stvar koju si ja volao nekada pevamo onako uz gitaru i da vidimo kako će to da zvuči uz ovaj trio. Fantastiko. Da, čujemo i... Radi se o pesmi Always on my mind. Nismo, dragi gledalci, nismo imali puno vremena za vežbanje, ali ja sam već navikao na brzinu kroz ovaj moj show što radimo, to ćemo nešto kasnije. Niko neće verovati da nije uvežbano sve. Mesecima unazad. Maybe I didn't treat you quite as good yeah. Maybe I didn't love you quite as often as I could, yeah. Little things I should have handled now. I'm so sorry I was blind. You were always on my mind. You were always on my mind. Tell me that your sweet love hasn't died. Give me one more chance to keep you satisfied, satisfied. Bravo. Pa, Željko, znali smo da... Dobro. Nina, za ove pesme lete glave u Arabiji, a? Ne lako. Željko, ovo je fantastično. Za samo par sati od kada su vas obavestili šta će biti, koja numera, fenomenalno. Koliko to traje u šovu? Malo pre sam pričao sa Ninom, da, i ona je konstatovala kako je sve lepo, lagano i usporeno, ako možemo tako tamo živjeti, za razliku ovdje kod nas. Kažu u Evropi, da, i mi smo Evropa, ok, u Beogradu je sve kao brzo i stresno, tako smo mi nekako od malih nogu naučili da budemo jako snalažljivi. Niste smeli to da mi uradite, ali dobro je, uspjeli smo. Nije tako strašno. Nadam se da nećeš terati i ostale da pevaju. Imamo profesionalca. A ono što jeste priča večeras, što smo najavili kao priču, šta smo htjeli da budemo, što nam se desilo u životu i što jesmo, ono što znam da ti jesi bio roker i htio da budeš i silom prilika ti se desilo i da gore more i planine i... Pa dobro, ja sam dosta puta o tome pričao, je li na mene red da nešto pričam sad? Samo kratko, pa da zamaramo. Pa dokačit ćemo se toga, ne znam, ja mislim da je raspad one velike države u kojoj sam se ja negde muzički profilisao, ako mogu tako da kažem, dosta uticao na to da se nekako sve živo promeni pa i stvari u muzici. Pa su onda nastali neki novi žanrovi i jednostavno to nije moglo se zaustaviti. Dobro, preživjeli smo. Ma i tekako smo živjeli. Jesmo, sigurno. Pre nego što nastavimo razgovor, koleginica Jelena Zorić je na linku.
Tamo je jedan specifičan događaj. Studenti su imali tribinu, vidjet ćemo šta oni planiraju da budu, a sa njima je, koliko znam, trebalo bi da bude Rambo Mateus. Jelena, šta se dešava na Elektrotehničkom fakultetu među studentima? Dobro večer. Mi smo na Elektrotehničkom fakultetu i sa nama je gospodin Nele Karleć, multimedijalni umetnik koji je, otkud vi na Elektrotehničkom, upisao sam Elektrotehniku. Upravo ovde završio tribinu, šala mala, nećemo imati novog Teslu Karlajlića, tako da pravi čovek za naše prvo uključenje i za emisiju sa temom šta ste sve želili da budete, a šta ste postali. Pošto je gospodin Nele jedan multimedijalni umetnik, da li je on postao sve što je želeo da bude? Ne, naravno. Ja sam htio da budem fudbaler, ali je život me okrenuo na drugu stranu. U stvari, u ono doba fudbaleri nisu imali su mnogo više posla od muzičara. Morali su da trče po snijegu, kiši, a mi smo ipak vježbali koliko toliko o toplim prostorijama. A na koji način danas sanjate dečačke snove? Je li nešto osim utakmice na TV-u? Ništa osim utakmice na TV-u. To mi je jedini san. Dobro. Režiser, muzičar. To je nus produkt ovoga što sam ja. Tako da to moram sad nekako život privesti. Kod vas je nešto simptomatično. Gledamo vas nekoliko godina kao muzičara i želimo se liste nadrealista. Onda nam se dogodi lista nadrealista, ali nam nedostaje album Zabranjenog pušenja. I meni je koleginica koju sam obećala večeras u redakciji rekla, molim te, pitaj ga, hoće li ikad izdati nov album? Pa ja ne mogu da radim dva posla odjednom. Ja jesam šizofrena osoba, ali ne toliko. Tako da ja nekad stvari radim po blokovima. 13 godina smo svirali i nakon 13 godina sam odlučio da se skrasim, da počnem da radim nešto što volim. Nešto drugo što volim, a to je ta televizija. I u ovom momentu još ne vidim da me nešto tjera da pišem pjesme. Jer to dođe samo, tu nema dogovora s onim gore. To ti nešto te ponese. Dok ste samo pevali, bio je problem sa ideološke strane, Maršal je crkao. Kada ste počeli da snimate, režirate, da li sad može da se s materijalne strane živi od toga što se voli? Pa ja srećom radim više poslova, pa me to vadi. Inače, da sam se ufatio jednog, bilo bi knap. Dobro, jel možemo mladima da poručimo, da li da se odluče za taj umetnički put? Apsolutno. Samo je da se odluče za ono za što ih vodi srce. To je najvažnije. Hvala najlepše. Sad imamo još jednog gosta kom su i bile upućene ove reči da radi ono što je najvažnije, a to je studentkinja Elektrotehničkog fakulteta 2. godine, Marija Jelić. Inače, devojka koja je organizovala nešto jedinstveno za Beogradski univerzitet, pritom i operska pevačica. Dobroveče, pozdrav svima u studiju. Šta je ono što radiš pored studiranja i pevanja? Pored studiranja i pevanja, koja je jedna velika moja ljubav, bavim se i studentskim organizovanjem i uz pomoć Studentske unije Elektrotehničkog fakulteta smo uspeli da organizujemo školu poslovnih veština koja je namenjena zapravo svim studentima Beogradskog univerziteta sa svih fakulteta i cilj je donekle stvaranje nove platforme nekih mladih intelektualaca koji će shvatiti značaj, osim svog visokog obrazovanja, shvatiti značaj i širokog obrazovanja, jer se danas cene ljudi koji imaju i specijalnost, ali neku širinu, koji će pre svega biti tu spremni da svojoj državi pomognu na neki način onako interaktivno, ali sa neke tačke gledišta multidisciplinarne. To je osnovni cilj celog projekta i on se sastoji iz 3 dela. O projektu možemo čitavu emisiju da napravimo. Ti si mi danas govorila i to niko ne može da shvati dok baš se onako ne objasni, dok ne učestvuje u tome. Ali kako izgleda recimo tvoj CV kada šalješ? Elektrotehnika, bavim se nekim planiranjem, kulturološkim aspektima i pevam. Se iznenadili?
Pa ljudi se iznenade zato što je prvo jako neobično da neko ko studira elektrotehniku da se bavi operskim pevanjem, da studira i to, odnosno da pohađa srednju muzičku školu, pošto sam ja završila paralelno matematičku gimnaziju i srednju muzičku za flautu, pa sam sada na pevanju i ljudi, prvo je to neobično. A onda kada se na to doda da su studenti elektrotehnike pokrenuli jedan društveni projekat, to onda zapravo nastane bum. Jer niko ne može da veruje da neko ko je zapravo donekle nasočen na nešto što je prirodno tehnički, da razmišlja o tome kako treba mladi da se razvijaju društveno. Niko ne može da veruje, ali sada mogu da poveruju, jer su imali prilike da se uvere. Inače, ja sam ubeđena da ste večeras prvi put videli devojku koja će tek napraviti bum, i to jednog dana kao gospođa, nadamo se. Studio? Ako nas čuješ, molio bih te da pozoveš tvoju gošću da dođe pred kraj emisije kod nas u studio, da čujemo i pored ovog što organizuju, kao studenti rade, da čujemo i kako peva, a možda dovedeš i Nenada Karajlića da vidimo koliko on ne zna da peva, na primjer. I kako je gubio fudbalske utakmice od Željka Šašića, eto toliko. A ovo je naša molba, pa da vidimo ako naši gosti sa linka imaju vremena. Gotovo, nastavljamo razgovor. Ja mislim da neće doći. Zbog fudbala ili zbog pevanja? Dobro. Pre nego što nastavimo razgovor, samo da podsjetimo gledalci da su i večeras sa nama prijatelji iz Mone. Pažljivo pratite emisiju i šaljite nam pitanja vaša za goste. Mi ćemo ih rado postaviti gostima. Šaljite nam komentare. Očekujemo da zajedno uradimo ove emisije. Znači, SMS možete slati na BDV 4822 35 dinara plus PDV i možete slobodno da komentarišete, ali ne baš previše. Ne ograničavaj slobodu govora. Ne. Već pozvao da govore, onda neka kažu šta misli. Ne, ja volim ono kad kažu voditelj je takav, ali da odmranim koleginicu. Može li se, Ivane, živeti u Srbiji od onoga što volite? Gluma je onako specifična. Mislim da je pravo pitanje. Pa mislim da je Nele rekao nešto što važi i za nas glumce. Može ako se bavite svim vrstama, podvrstama, žanrovima i ne znam kako da se izrazim, svega onoga što je u vezi sa glumom. Pa sam ja tako, recimo, ranije radio i kao voditelj, pa onda radim, ne znam, žanove u okviru glume, moram da budem podjednako. Stotine uloga i stotine poslova i ostade Kurčubić, ali tako? Pa dobro. A moram da budem podjednako uspešan i na televiziji, na filmu i u pozorištu, pa u okviru pozorišta i u komediji i u drami isto i na televiziji isto i na filmu. Pa onda ajde monodrama, pa sve su to neki vrste i podvrste i takve stvari i zaista, pa i estrada, zašto ne? Pa i novinarstvo na neki način, sve sam ja to probao i mislim da je Nele dobro to sročio u mnogo kraćoj rečenici od ove moje. Da treba raditi mnogo i svašta da bi se živjelo od toga što volite. Vi ste, Ivane, večeras ovde kao kod kuće, vi ste prvi glas Studija B. Pa dobro, to je poznata stvar, ja se zaista osjećam ovde kao kod kuće i ne mogu da verujem da je toliko godina prošlo. Tad sam rekao još na jednoj proslavi, rekao sam, moj veliki problem je što su svi u studiju... Evo, pitanje za Ivana Bekireve, da li bi pristao da navija za Partizan za 100.000 evra? Nema te para. To su pitanje ti poslao, garanta. Koja imitacija ovo bila najteža? Pozdrav i ostalima. Dragane. Da. Nešto sam počeo da govorim, pa se sad... 100.000 evra se pominje neki. Za Partizan. Nema tih para. Nema tih para. Nešto sam počeo sad, izgubio sam mislu, nije važno. A ovo za Studiju B. Evo, zbog gledalaca se mora da pročitam, pošto oni to i šalju. Opet pitanje za Ivana, dobro. Biće još pitanja. Dobro. A to je to isto pitanje. Da, to je to isto, da. Ne bih, sigurno ne bih. Dobro. Ovo će moju ženu jako obradovati. Evo da pitamo Gordanu. Znam da nisi kao mala htjela da budeš novinar, a da nisi... Sigurno. I šta je to sad to dovelo? Znaš šta, kad imaš 15-16 godina, ja sad gledam ove tvoje goste ovde, imaš neku želju za sasvim nekim drugim zanimanjem. Ja sam želela da budem glumica i da budem pevačica. To je da sve devojčice imaju tu neku želju kad su male. Naravno i učiteljice, to je bila neka faza. A novinarstvo je došlo sasvim slučajno, pošto sam završila ono čuveno Šuvarevo usmereno obrazovanje, novinarski smer.
smer. Ja nisam upisala novinarski fakultet, odnosno fakultet političkih nauka, nego sam upisala istoriju i mislila sam da ću biti profesor istorije. Međutim, sticajem okolnosti, kako to život namesti, ja sam se našla na televiziji Politika davne 90. godine zajedno sa Ivanom Bekerom, došao nešto malo kasnije od mene i tako sam krenula ponovo tim nekim našim novinarskim stazama. Život te tako namešta. Čas radiš jedno, čas radiš drugo i tu se isto nadovezujem i ja na Neleta. Da bi preživao danas ovo vreme moraš da se baviš sa više stvari da bi mogao da nešto uradiš što voliš. Ja mislim da će neko od nas da postane pilot, samo ne znam kako. Ja nisam odgovorio na pitanje, ono misl sam izgubio, za njom neću tragati, ali pitanje je šta sam hteo da budem. Znači, hteo sam da budem novinar, ali sad ćete vi to pogrešno shvatiti. Ja nisam hteo da budem novinar u ovom smislu kako... Mislim, u novinarnici da prodaješ novine, ali tako ne? Upravo to sam želeo da budem. Jer tamo gde sam stanovao bio jedan koji je išao kroz naš kraj i vikao večernje novosti, ne znam, politika, ne znam. On se tako drao, ja sam bio kao klinac oduševljen. I kad su me pitali mama, tata i drugi šta bih ti kad porasteš hteo da budeš novinar, ali to znači prodavac novina, ne... Kolporter. Kolporter, upravo to. Slušaj, ti bi bar zaradio za razliku od nas koji radimo kao novinar. Marina, vi ste se uspešno bavili PR-om i sad je stigla knjiga Nina od Arabije. Kakva ideja? Ali moj životni san kad sam bila dete, za razliku od Goce koja je htjela da bude možda glumica i tako nešto, ja sam od uvek, od malena govorila da želim da budem Amerikanka, što je za mene značilo samo jedno, da živim u Njujorku i da šetam s papilotama na glavi. Zašto? Zato što sam odrasla u Beogradu, u opštini Čukarice i u zgradi smo imali jednu komšinicu koju opisujemo ovako slikovito u knjizi, koji danju i noću stajala na prozoru i špionirala nas decu. I meni je Beograd zbog nje postao vrlo tesen i ja sam od malena čeznula da živim u Njujorku i smatrala sam da ona sa tako nekog velikog solitera ne može da me špionira. Međutim, eto, sticajem okolnosti, otišla sam u PR, počela sam da radim u BK kompaniji, to je prva služba u Srbiji, u stvari koja se bavila PR-om i završila sam karijeru posle 15 godina kod Caneta Subotića u Futuri Plus. I to je kraj priče. I to je, onda sam se udala i Futura Plus je u Saudijskoj Arabiji sad. I sada si ti u Saudijskoj Arabiji? Jeste. I šta se tamo dešava? Pa tamo je život... Čekaj, ti si tamo prva i jedina žena, nisi četvrta neka? Ne, prva i jedina žena. Suprug je poreklom Crnogorac, ali ima kanadski pasoš, dugo je živeo tamo i on je faktički kao Kanađanin tamo po zakonu, a ja sam jedan od retkih Srba koji žive u Saudijskoj Arabiji. Mi sa njima nismo imali diplomatske odnose do proleća ove godine, tako da u stvari to je bila jedina arapska zemlja sa kojom Srbija nikada nije imala diplomatske odnose. Oni tamo imaju izbore, ali tako, političke stranke? Oni tamo imaju kralja, a bez kralja ne valja. Marina, kako žive dame u Arabiji? Pa žene u Saudijskoj Arabiji onako žive potpuno... Čute, tako? Pa ne čute baš. To su predrasude. Kao što o nama Srbima na zapadu postoje različite predrasude, tako i o Saudicima. I ja sam ovom knjigom pokušala da razbijem predrasude i o nama i o njima. Oni su nama mnogo slični po mentalitetu, a žene, mislim, moraju da se oblače tako tradicionalno, nosite dugačke crne abaje i marame na glavi. Starije Saudike pokrivaju i velovima lice, tako da im se vide samo oči. Međutim, u posljednjih nekoliko godina doživjeli smo silne promene i bili smo svedoci tih promena u Saudijskoj Arabiji, promena nabolje. Znači, ranije niste mogli da vidite žene da rade na javnim mestima, sada rade u parfimerijama, prodavnicama veša, samoposlugama, naravno tako obučene tradicionalno, ali ipak rade. Kralj je doneo dekret. Jedino što ne rade, to je ne voze automobile, još uvek, ali mislim da ćemo biti tamo kad će da počne da voze kola. Pozdrav si na studiju, našto za Jelenu. Imali smo pitanje za Željka Šašića, ko mu je najbolji imitator, to sad teško smeš da kažeš, ili tako? Pa nije da teško, malo je to nezahvalno pitanje, mislim. Što bi ja vama to rekao? Dobro, preskočit ćemo. Ne vama, nego evo, hvala Bogu, približavamo se negde samog kraja, već je u subotu. Da.
I ja isto tako ne bi u Zvezdu za 100.000 evra. Da, nema veze. Normalno je sve to. Što se tiče, toliko su mi svi onako dragi i svako na svoj način talentovan da je najbolje da nemam pojma, to publika odluči, evo imaće prilike od sledećeg vikenda i to, tako da kako god, opet mora da napomene da smo mi svi tamo na istom zadatku i svi smo postigli velike simpatije, to je očigledno i na kraju krajeva kad sve završi taj veliki fond od 25.000 evra će ići u humanitarne svrhe, tako da, da, meni je drago da sam se svima sprijateljio, da je sve super, ali eto, Republika odluči ovog puta ko je najbolji imitator. A bio je još jedno pitanje koje je za mene bila najteža imitacija, a moj odgovor je, znate vi i to koja je bila najteža imitacija? Znamo. Pa sve publika zna. Zna. Evo vidimo sada nešto na ekranu. A koja? Čekaj, ja ne znam. A ovo je, da, samo otvaranje show programa. Ja sam imao to čast i zadovoljstvo da otvorim, mada nije to ni malo jednostavno, zašto baš ja lajnik, evo? A dobro, izabrali su. Kako je to daleko bilo. Pa dobro, ličite, mogu ti reći. Bilo je tu na samom početku, mi smo se nekako svi uigravali. Mislim na sve ljude i oko nas, zaista veliki broj ljudi i odnosno kako je teklo vreme bili sve bolji i bolji i onako u šali kažem taman smo dosegli neki maksimum, morat ćemo se razilaziti. Gotovo. Ali dobro, probili smo led. Ne znam kada će biti sledeći serijal, ali ja i moje kolege se onako šalimo kad oni to najave. Ja kažem, jako će mi biti drago da dođemo, da ih obiđemo, da ih pitamo kako vam, da treba neka pomoć. Dobro. Gotovo, jeste sanjali nekada da ćete se baviti politikom? Ne. Ja mislim da u to uđeš. Jednostavno, kad dođe trenutak, kad sazriš i kada osjetiš potrebu da ne svađaš se više, što bi rekla jedna moja prijateljica, sa televizorom, onda kreneš u tu neku priču, pogotovo što žena nema dosta u politici i što bi upravo kada slušam ovu priču iz Saudijske Arabije, onda mi je to jako tužno, s obzirom da se oni baš moraju boriti za svoja prava i da će tu proći još dosta godina dok se nešto ne izbore. Politika se desi. Tako. Kao što kaže Churchill, jednog dana čovjek, svaki normalan čovjek na vreme napusti novinarstvo, znači mi smo već zabrazili previše, Ivane. Kapa dole Bekjarevo, kaže Željko i gostima. Lepa poruka, ali voditeljka je prelepa. Ovo je neki tvoj obožavala Zarijela. Pa dobro, sad ću ja ću da ćutim. Vi mnogo stigrate svojim kajronima, svašta tu možda prođe. Sad mislim, kad smo se krenuli da nas hvale. Ne, lepo je to. Sad ću ja da ćutim, pa ti pitaj. Biće tu i ružnih reči polako. Mi nećemo, neće biti ružnih reči, ali bit će tu uvek i ponešto negativno. Ali dobro, tu smo da ispravimo, zato i kažem pišite da bismo znali šta da ispravimo kad za to dođe vreme. Nemojte danas negativno, molim vas, večeras. Večeras samo veselja, tako, a nije reč o tome, nego da vidimo šta smo tu probušili u životu, šta smo stvarno imali. Blizu toga smo bili da nešto učinimo, da nešto postavimo, a nismo uspeli. Je li ima toga kod tebe, Maco? Pa znaš što, ima uvek. Ja kad razmislim onako šta bi, kad bi i ostalo, to bi moglo da se priča. Uvek imaš želji, dobro da nešto želiš. Malo je falilo, na primjer? Pa recimo da se bavim profesionalno pevanjem. To je malo falilo. Čak je i upisano neko solo pevanje, ali sa sticajem okolnosti sam se okrenula ka nekim ozbiljnim stvarima, to je fakultetu, tako da je to ostalo u nekoj drugoj priči za društvo. Da Željko nije pao u zapećak, je li tako? Ne se zna možda. Ne bi ja njemu bila konkurencija. Šalim se ja. Da smo kod pevanja, ja predlažem da napravimo malu pauzu i da vidimo šta to sanjaju naši mali sugrađani koji su upravo završili jednu školu pevanja koja se zove Glasovi nade. Škola je osnovana pre 2 godine. Moj suprug Saša Đokić i ja smo osnovali školu i evo sad izvodimo 7. generaciju mladih talenata na put. Kazalo se da za 3 meseca uspeju da ostvare sve što požele, ako rade kod kuće. Ako ne, ako se oslone samo na ta 2 časa nedeljno, onda nema nekog napretka. Šta bi ti volila da budeš kad porasteš? Pevačica ili violinistkinja. Pevačica bi volila da budem zato što jako volim da pevam i to
to me nekako hrabrljuje i to sve, a violiniskinja bi voljela da budem zato što uživam dok sviram tu violinu i onda se jednostavno opustim. Ako bih izabrala da idem u muzičku gimnaziju i da nastavim pevanje, verovatno bih nastavila i solo pevanje i voljela bih da odem u Italiju i da tamo nastavim, pa možda i da ostvarim neku karijeru. A ako budem postala arhitekta i ako to bude opredeljenje za više, za tehničko, da kažemo, onda bih isto otišla u Italiju, pošto mi je to jedan životni cilj. Pa ja bih voljela da budem pevačica, naravno, pošto nekako pevanje je moj san i uvek me opušta i kad sam tužna i kad sam srećna, nekako kad god da se iznerviram i uvek uzmem popevam i tako me prođe ta neka nervoza. Ja bih voljela da budem kao prvo pevač, a od malena sam voljela da budem slikar, pošto znam dobro da crtam. Šta ste vi hteli da budete u njihovim godinama? Košarkašica. Ili bar trener posle. Ali sam završila karijeru zbog nekih povreda. Mada, evo, sad treniram Glasove nade. Ipak sam na neki način trener. Ali mislim stvarno, Željko je za dobar pevač i sve u redu, a kako si mogo da počne navijaš za Partizan? Je te neko tuko dok si bio mali? Ja sam bio jedno navaljalo dete, da. Šalic, pa ne, pa to smo nasledili. Verovatno. Od oca. Dobro. Znači, morao si. Pa u to vreme su se tako, bez mnogo priče usvajalo sve to tako. Sad već možemo da se negde menjamo, ali da se ubeđujemo, u ovo vreme si odmah to nasledio. I to prvenstveno to. Znači, slušaj da ti kažem, čim si progovorio, ima da navijaš za Partizan ili za Zvezdu. Iće, a ostalo ćemo se uvoriti. Samo to bilo u to vreme, da. Pa dobro, meni to niko nije rekao. Ja mislim da se ja nisam prevario. Ja sam takav rođen, ko beba, mislim. Okej, jasno. Nećemo sad. Željko, a neko tvoje iskustvo, na primjer, ako se vratimo na muziku, što bi ti sad rekao ovim klincima koji žele da postanu pevači i pevačice? Pa moraju prvo, apsolutno, ne znam u stvari kojim redom da krenu. Pa prvo treba da navijaju za Zvezdu, tako? Da malo para. Nažalost. Sad u zavisnosti od tog nekog budžeta će tražiti adekvatan studio gde će napraviti svoje prve snimke. I onda ne znam ni ja gde će oni to dalje da promovišu. Sad ima mnogo medija, to je s jedne strane dobro, s druge strane nije dobro. Ne znam kako stojimo sa festivalima, koliko je to isto bitno. Nekad je, čini mi se, bilo bitno, sad je sve manje bitno. I na kraju se sve uspostavlja na sam talenat i sreću. Na kraju krajeva, mislim, ne znam šta bi više pametnije rekao. Dobro. Osim eto, da veruju to, da vole to i ne ta ljubav da izađe na dobro. Znate vi nešto na arapskom? Na arapskom ne, ali znam nešto da kažem. Mafi muškile, na primjer, nema problema. Dobro, znači, dobro, lepo. Neće biti večeras problema. Ne, pa ne, naravno. Osim ovo Zvezda Partizan. Da. Ali to smo prevazišli. Kad ste u Saudijskoj Arabiji, se i od vas očekuje da poštujete pravila oblačenja? Pa da, 8 miliona stranaca živi u Saudijskoj Arabiji, jako malo stranaca sa prostora bivše Jugoslavije tamo živi. Uglavnom imamo malo Jugoslaviju, Makedonaca dosta ima i Hrvata. Ja sam jedna od retkih Srpkinja koja sam tamo, suprug Crnogorac i tako možda nas ima 20-ak, sve ukupno živimo u tom Džubailu, to je najveći industrijski grad na svetu. Čak je ušao u Guinnessovu knjigu rekorda kao takav, a kada izađem iz kampa, znači u kampu stranci žive odvojeni u kampovima koji su ograđeni, imamo obezbeđenje i tako dalje, ali kad izađem van kampa, onda moram da poštujem ta njihova pravila oblačenja, znači nosim tu crnu dugačku abaju, maramu ne, ali abaju da. Tako da... Kako se ljudi zaljubljuju tamo, Marina, mladi. Pa tamo je još uvek... To zabranjeno, tako? Ugovaranje brakova. Da, ugovaranje brakova, ali to nije loše. Ja sam mog supruga upoznala 2006. On je živio u Kanadi, ja sam živjela u Srbiji, bavila se PR-om. Čekaj, vi ste preko PR-a ugovorili brak? Ne, preko zajedničkih prijatelja posrednika, tako da ja sam beskrajno zahvalna njima, jer su negde prepoznali, on je bio razveden, ja sam bila razvedena, slobodni smo bili i tako dalje. Evo sad smo već 6,5 godina u braku i srećni, zadovoljni. Tako da nije loše to provodačić sa nje.
Barem u mom slučaju nije bilo loše. Treba imati malo sreće, ipak ja kažem, Pa taj faktor. jeste, bez sreće ništa. Da li se oni tamo, koliko znam, ugovaraju brakove od malena? Još kao deca ili... Pa to su i predrasude. Svadbe se tamo odvojeno, recimo kad se bračni par venča u Saudijskoj Arabiji, znači imamo mušku i žensku svadbu i onda dođu majke, tetke i biraju faktički, gledaju koja je pogodna za sina, za komšiju i tako dalje. Čekaj, tamo se muškarci ništa ne pitaju. Pa pitaju se muškarci, ja kažem nije im lako, oni imaju pravo da imaju 4 žene po zakonu, ali se samo ekstremno bogati žene 4 puta ili ekstremno siromašni, zato što po tom nekom nepisanom pravilu moraju da im obezbedi isti status i znači ako jedna ima kuću moraju sve 4 da imaju kuću, zato kažem ili ekstremno bogati ili siromašni, pa za svaku ženu razapnu po jedan šator i to je to. A srednja klasa ne. Srednja klasa jednom, 2 puta, to je maksimalno. Naš prijatelj Kalica u Dijac ima 2 žene i muku muči sa njima. Znači moraju da žive odvojeno, nije to onako kako smo mi zamišljali u turskim haremima, da žive sve pod istim krovom. Ne, znači svaka ima kuću i na isti način mora da bude obezbeđen. Nisu najniti, što se kaže. Pa ne, te žene arapske. Samo što nije legalno. Samo što nije legalno. Ko bolje stoji, mislim. Ima ženu, ljubavnicu i tako dalje. Pa ne mislim na sve, ali mislim, znamo. Mali je ovo grad, mislim. Da, mali grad. Koje bi ulogu ti tamo mogo da odigraš u tim emiratima? Pravo da ti kažem... Kako bi to nas inspirisalo? Najbolje bi bilo biti šejka, tako? Da, ako je uslov biti bogat, kako bi mi ovde svi bogati bili, mi volimo tog dragog. Pobio sam ulogu nosača, a znaš zašto? Kad sam bio u Dubaju, pošto je tamo slična situacija, i dolazi jedan od tih sa 4 žene i on sedne tu i ja sam isto seo na jednu klupu u shopping centru da sačekam svoju ženu da obavi shopping. On je došao sa 4 žene, iz istog razloga seo da sačeka da njegove 4 žene obave shopping. Je se držao za glavu? I onda on je sedeo, to je trajalo i onda su izašle žene potpuno, kako bih rekao, presamićene od silnih najlon kesa, onih najvećih, ogromnih. I naravno sve su imali otprilike iste kese i istu težinu. I istu garderobu. On je rekao šta, samo ste toliko kupili. Tako da sam ja pomislio da njima treba nosač, znaš. To nije u kulturnom modelu našeg, tako god se to je. Naše, ovo što kaže, naš koncept života nije tako. Ali moram ti kažem na tu temu, jednom prilikom u Egiptu sedeli smo u nekom kafiću i sa nama je sedao vlasnik ili je bio radoznao da pitao nas odakle smo i tako dalje. I onda smo krenuli neku diskusiju na tu temu, 4 žene i kako šta u vezi sa tim. Moja žena je naravno navijala iz ženskog ugla kako to može i ne znam šta. I kao zaključak svega da smiri situaciju, ovaj Egipćan je rekao, znate šta, naše žene mogu za 1 jedini minut da se razvedu, odu tamo gde se to radi, potpišu, hoće razvod i razvod je završen. I kaže, to se uopšte ne dešava, to znači da su naše žene zadovoljne. Eto, to je bila njegova odbrana od naših raznih provokacija na to. Gde sme da se desi? Drugo da kaže čovjek. Gde sme da se desi? Odmah ide ono, kako se ono zove, kamenovanje, pa mislim sve one tradicionalne njihove običaje primene. Verovali ili ne, skoro smo u Arab Newsu čitali možda pre godinu dana, suprug i ja, znači Saudika takođe može da se razvede za 5 minuta. Dobila je recimo poruku i to je izazvalo onako polemike u javnosti u celoj kraljevini. Muž je napisao, bio je besan na nju i napisao je poruku, ti si razvedena. I ona je s tom porukom otišla na sud i nju su razveli. Ona je pokazala SMS poruku i onda se on izvinjavao i rekao da je to napisao u afektu i tako dalje. Međutim, ona je poljubila svoj mobilni telefon i izašla je. Tako da i u Saudijskoj Arabiji, bez obzira šta mi mislimo, eto, Arab News je ispričao taj slučaj. Znači, dešava se i u Saudijskoj Arabiji razvod za nekoliko minuta. Da čujem mi jednu ovako muzičku numeru, pa da naši tamburaši da se obraduju malo, pa ćemo da nastavimo razgovor i da idemo na... Dok razmišljaju o ženama.
tambure život lago, svirao si pesme sretne, nekad vedre, nekad setne, svirao si pesme sretne, nekad vedre, nekad setne, nek se svira, nek se toči, ne skrivajte crne oči, bez tambure nema pesme, noćas ljubi i ponesme, bez tambure nema pesme, noćas ljubi i ponesme. Čika i oceni tamburaši, hvala i nastavit ćemo i dalje. Ono što se kaže, još ćemo da vas mučimo u toku emisije. Nemojte, mislite da je gotovo, ne. Tek smo počeli. Nam stižu i lepi predlozi putem SMS-a za emisije. Kakva publika, ovo je... Zahvaljujemo se divnoj publici i onima koji nas prate, ali kad pogledamo sve ovo što se dešava kod nas, Goco, kad pogledaš ti ovaj svoj deo posla u Ministarstvu kulture danas, pa glumci, pevači, pa pozorišta, pa... Pazi, sve dođe pod moj resor. Sve dođe pod tvoj resor. Nije im lako, a? Nije nikom lako, ni nama, ni njima. U svakom slučaju moramo da se slušamo. Mi njih i oni nas. Kako to dođe? Pa moguće, naravno. Naravno da je moguće, tako i treba. Kako naći neki model, svi kukaju za nekim parama danas, to znamo. Kako naći neki model, ajde... To već nije njeno resor. A tamo i nema para. U Ministarstvu kulture nema para, to znamo. Moram ti kažem da je ove godine se ministarstvo izborilo za povećanje, da je jedno od retkih ministarstva koje je dobilo nešto minijaturno, to jeste mali budžet, ali uspeli smo da povećamo za nekoliko promila, neko bi rekao, ja bih rekla mnogo više, budžet Ministarstva kulture, što ne znači puno, jer je to samo jedna kap. Kultura nam treba, a ulagati u kulturu, znači to je ulaganje u budućnost, a i također očuvanje prošlosti. Jer negdje je neko rekao u nekim novinama, meni se to jako dopalo, da je u stvari oni koji se bave kulturom, poslanici kulture su posljednji u stvari branioci ove zemlje, čuvari ove zemlje. Činjenica se vremenje ulaže... Kultura je to, u stvari, to je tradicija i to je ono što ostaje iza nas. Mi prenosimo dalje. Najmanje smo u proteklih 20 godina ulagali u nauku i kulturu i to je već onako toliko do te mere zapostavljen. Nije ono što se kaže segmenti društva, da sada više ne znam ni da li ulaganje može pomoći. Pa znaš šta, tako kažu neki. Znaš, ja stalno kažem, pa mi možemo da pričamo sve, ali treba raditi sa tim koliko imaš, krenuti da radiš i da postavljaš neke nove postulate. Prošlo je neko vreme kada si mogao da plantuješ i da očekuješ da će ti stići plata. Sad treba da zaradiš tu platu i treba da znaš kako da je posle toga potrebiš. Mislim, to je sve sada... Menja se naš uslovi tržišta, sve to ide na drugo mesto. Prošlo je vreme socijalizma. Socijalizma nikad nije ni bilo, ali što se... Ja navijam za komunizam, kakav socijalizam. Svima prema potrebama, tako, svi prema potrebama i prema mogućnostima. To je utopističko, znaš. Pa znam, ali ima tu nešto i humano. Kao u Arabiji, ali tako? Liter benzina, koliko? 1 evro. Tamo je humano, pa da. Za 1 evro možete da kupite 12 litara benzina. Sad kad dođe šejk, bit će kod nas džabe benzin. Skuplja flaširano vode nego benzin, tako da eto, i to je humano. Nema alkohola, ali najveći izbor piva bez alkohola, pivo sa ukusom manga, kivija, jagode, jabuke, nara. Ne, ja čujem komentare kolega koje rade iza kamere. Tako da kad je meni Vulkan rekao objavit ćemo ti... Čak i šta piju benzin tamo? Neka, samo odemo, trknemo u Bahrein, susednu državu i onda nazdravimo za Novu godinu, za rođendan i tako dalje. Ali Bahrein nam je 20 minuta od vas. Pa da, blizu je. A imate vize? Kod do Banovog Brda, da? Imamo vize. Vize moraju, tako? Da, pa mora. Za arapski svet moraju vize. Ne, kad idete iz Saudijske Arabije u Bahrein, mora vize. Jeste, imam vizu. Da.
Kao, mislim, mi i Evropska unija, tako? Dobro, mi nemamo više, nama će tek da vrati, ali tako? Srbi nisu baš naročito omiljeni u svetu. Ja mogu samo da kažem, kad sam sa suprugom prvi put kročila u Njujork, koji je bio moj životni san da odem tamo, on je pokazao kanadski pasoš, carinik se osmehnuo i on je prošao za sekund, a ja sa srpskim pasošom koji je izlupan bio sa puno arapskih viza, otišla sam na neki informativni razgovor koji traje jedno 2 sata. Vi ste bili duplo sumnjivi, izvinjam se. Da, pa ne. A čak i da je suprug rekao, ja ovo ne poznajem. Ne, on je rekao i opravdavao i onda sam zaista imala ludačku sreću što sam rekla da ću da odsednem, pitao me da ću da odsednem, ja sam rekla da ću biti u Teslinoj sobi, da je Tesla Srbin, žive u Njujorku i zahvaljujući njemu Amerika je postala ta sila koja je postala i onda je carinik Amerikanac za divno čudo znao ko je Tesla i rekao, a vi znate za Edisona? Ja sam rekla kako da ne, počestitam i tako dalje. I onda sam ja zahvaljujući Tesli, Teslinoj sobi da sam spavala i prošla posle sati i po vremena. Marina, vi stvarno mislite da se carinik pustio da prošla? A ne, nego to je ta naša snalažljivost, ja sam opet to pričao. Jeste. Prvi nije znao, drugi je znao i za Edisona, super, sad me puno. A zamislite srpski pasoš i arapsko pismo. Arapsko, vi ste... Došao kod Amerikanca. Sumljivo lice, onako baš pravo sam bila. Pa da izađemo iz studija. Mislim da je svakako vreme da izađemo mi iz studija i idemo na Trg Republike. Koleginica Jelena Zorić je tamo, a ovoga puta njena sagovornica je Marina Veličković, prva dama u Interventnoj. Jelena, dobroveče. Jeste. Dobro večer, opet čujem, baš imate zanimljive razgovore u studiju i Tesla i Edison. Mi smo malo slušali dok smo ovdje na trgu i zanimljivo je, ali sa mnom je večeras također jedna čuvena dama, kao što si rekla, prva dama u interventnoj jedinici policije. Interventnoj jedinici policije koja stvarno radi izuzetno ozbiljan posao i mislim da je svi pitaju u posljednje 3 mjeseca od kada se zaposlila, jesi stvarno to želela da radiš? Od malih nogu sam to žela i zamišljala sebe u ovoj uniformi. Baš interventnoj jedinici policije, ono nešto da radiš sa željama, javni red i mir, tako nego, baš ono da juriš kriminalce, budeš u samoj akciji. Zamišljala sam sebe na terenu, da se stalno nešto dešava, da je sve od akcije i da jednostavno nisam videla sebe u kancelariji. Da vam kažemo, Marine, za apsolvent DIF-a, 15 godina se bavi rukometom i šta je to prevagnulo? Umesto da budeš profesorka fizičkog, imaš lepo zimski, letnji raspust, ti se ovako u decembru smrzavaš s nama i sa raznoraznim kriminalcima. Znate šta, takav mi je temperament, ne vidim sebe da znam unapred šta će se desi, da se smenjuju generacije, plan i program ostaje isti. Ovde jednostavno svaki dan dolazim na posao, ne znam šta me čeka. Ta neizvesnost, to je ono što ja volim. Bez obzira bio sneg ili bilo sunce. Kako ti to objasniš, dečku, nije mi jasno, ali kako su prihvaćene, kad smo već kod momaka, kako su prihvaćene žene u srpskoj policiji? Pa kod momaka van moje službe nisu baš nešto prihvaćene. Nisu baš nešto oduševljeni zato što znaju koliko je to opasan posao. Ipak neće dečko tako da teoriše da mu devojka ide u noćnu smenu, da radi sa kolegama. Nisu baš nešto oduševljeni. Ja mislim da ćeš se ti sa tim izboriti, uhapsit ćeš ti već nekoga. Ja mi samo reci šta preporučuješ drugim ženama koji imaju stan da budu dame od akcije na terenu? Preporučujem da budu samo hrabre, da veruju ono što žele i da pokušaju, jer ko ne pokuša ne može ni da uspe. Ko ne riskira, taj ne profitira. Studio? Vrlo lep primjer hrabre jedne mlade dame. Pitaj ti našu damu, nećemo je pitati, pošto je link je završen. Da li dolazi ta pevačica, a inače studentkinja, a sad da ne mučimo mladu damu. Sjajna kombinacija. I struja i pevanje, svakako. Dobro, pa. Marina, vi ste nam večeras doneli delić kulture i Saudijske ima struje tamo u Saudijskoj Arabiji? Da možda kažemo da. To sve na benzin ide ili šta? Na agregate ili? Znate šta, oni vrlo pametno razmišljaju. Po njihovim nekim procjenama kažu da za narednih 100 godina imaju naftu u rezervi. Međutim, cijela pustinja je već krenula da se poploča na solarnim pločama i tako dalje. Oni se pripremaju kao da će sutra da im nestane
nestane nafta, neće, tako da su oni vrlo razmišljaju napred. A ja sam donela, za razliku od nas Srba koji goste poslužimo rakicom i slatkim ili tako nešto, mi u Saudijskoj Arabiji iz ove posude služimo goste arapskom kafom i urmama. Kažu, postoji 100 vrsta urmi, da su najlepši i najskuplji urme iz Medine, pa eto da im verujemo. Imaju festivale urmi, ja sam probala barem jedno 20-ak različitih vrsta. A ovo je šta? Kafa? Ovo je posuda. Ovo je strašna posuda. Jesu ovo iz Medine? Ne, ove sam donala iz Srbije. Pa dobro. A ovo je samo posuda iz Saudijske Arabije. Čekaj, što bi naše urme bilo? Nećemo s ovom kafom. Ja ću kafe, samo sam to donela. Prepisao Kajron, molim vas, uzmite urmu. Samo niste vidim. Preže, njihova kafa ne liči na našu tursku, više liči kao čaj. Ima neki ukus vrlo čudan i onako je blaga, nije ovako jaka kao naša turska na koju smo navikli. Ne, naša domaća se kaže. Da, pa dobro, naša domaća. To vi partizanovci kažete turska. A kamermani, Željko, a kamermani. Za vas sam ostavio. Ime dobro. Za vas sam ostavio. Ivane, pitanje za vas, gledalca, kažu koja uloga vam je bila najteža da je pripremite? Bilo ih je više. Pa možda bio je nekovan Mario i mađioničar u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, gde sam igrao mađioničara, ali ne onog vašarskog, nego vrhunskog. I onda sam imao za konsultanta jednog našeg, verovatno najboljeg ili vrhunskog mađioničara, koji me obučavao za tu ulogu. A uloga je bila ogromna. Bilo je 12 glumaca, ali skoro sad tek sam govorio ja, kao da je monodrama, a nije monodrama. Tako je bilo jako, jako teško, a tim pre što su trikovi morali biti savladani do perfekcije. Kao kad noću sanjaš da je Partizan pobeđio Zvezdu, sad se ozliči. I onda sam bukvalno bio zaklet od strane tog, inače divnog čoveka, Tomislava Magija, tako se zove, da te trikove ne prikazujem nikome, jer on od toga živi. I to sam zaista ispoštovao i zaista to je uloga, dobio sam i neku nagradu, to je najteža nagrada da se dobije. Interna nagrada Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Interna? Niko ne sme da zna za nju. Ne, interna njihova, oni daju sami kućna nagrada, oni sami između sebe. To sam dobio baš za tu ulogu. Tu nema para ništa. I to mi je, uglavnom za nagrade nema para. Pa to je tako. Ali to mi je zaista bila jedna od najtežih uloga za spremanje. I još jedan komad isto u Jugoslovenskom dramskom, zvao se Maraton. Režirao je Miroslav Belović, a Maraton smo trčali sve vreme predstave u krug okolo scene, Nikola Simić, Miša Jankitić i ja. I to je bilo jako teško, jer smo sve vreme trčali i govorili tekst, glumili i tako dalje. Znači, ona Kurčović je bila laka. U tom fizičkom smislu to je bilo najteže, mada je bilo i nekih scena, recimo u jednoj TV drami, sećam se, Zoran Admilović, snimali smo u Dubrovniku, se davi, mi skačemo da ga spasavamo, a snimali smo u novembru, možeš misliti. U novembru su skakali u Jadranskom more da spasamo Zorana Milovića, odnosno ne njega, nego taj lik koji on igrao. I tako je to bilo. Inače njega ne bi spasavali, ali tako? Nego lika. Ne, ali stvarno to je isto bilo, ima toga i na filmu puno takvih scena gde jednostavno se mora. Gordana, šta je teže raditi sada kad pogledaš ono što si htjela, budeš, nisi htjela, ajde, profesor, to je sve drugi deo priče i sad ovo, novinar, državni sekretar, političar, šta je tu teže? Da ti kažem, novinar si cijelog života i to je, kad uđeš jedan put u tu priču, to te do kraja vuče. Kada sam dobila u stvari tu funkciju državnog sekretara zaduženog za medije, onda je opet to negde lakše sa ove strane mogu da vidim koji su sve problemi s kojima se mi susrećemo i da naravno pomognem u tom prevazilaženju. Sad, ono što hoću da ti kažem, još najlepši poziv je svakako ta profesura. To je najsvetiji poziv koji može da se obavlja. Naravno, zavisi mnogo od čoveka koji ga obavlja i kada sam se bavila i tim delom, a to sam isto jesam, ja sam uživala u potpunosti, jer to je kada prenosiš ono što znaš i kada se to prima
ima kada deca usvajaju to, onda ti to nekako najbolji reper da si uradio dobar posao. A najviše volim danas kada se više ne bavim tim poslom, kada mi priđu moji bivši đaci i kada mi se jaje profesorka i onda ja kao aha, kao otkud, kako. Čak sam i Željkovoj ćerke jedno vreme predavala, to je moja principesa, tako smo je zvali, i Kefalica. Pozdrav. Pozdrav za principesu i za Kefalicu isto. I to je nešto što ti je ovako, nosi najlepše utiske. A ovo opet ima drugu neku težinu, a novinar ću biti uvek. I kada završiš sa ovom funkcijom, onda si uvek novinar. Kad sam ušla u ministarstvo, znam da sam imala želju da postupam novinarski, da kad vidim neki problem, da ja to odmah javim, da se to obnaroduje, da to ne može da bude. Pa onda kažeš čekaj, ne može, moram... Nisam sad u toj ulozi, ili tako? Nisam sad stanim. Tako da je sve je izazov, znaš, svaki posao jeste izazov i svaki posao možeš da uneseš i da doneseš nešto novo ako mu se daš. Ono je što je pitanje koje smo Danijela ja razmišljali, pored ovoga što smo htjeli da budemo, pa smo postali nešto, možda jeste ono šta nikad ne bi bili i što stvarno nismo postali, jel tako? Za Ivana znamo nikad ne bi bio Partizanovac. Za Željka znamo, naprimjer, nikad ne bi bio Zvezdaš, ali možda je uozbiljimo, možda malo. Šta to ne bi bio nikada, Ivane? Šta ne bih bio? Šta ne bih bio? Možda bi ja i volao da to budem, ali nikada ne bih bio ovo što Željko pomenu malo pre. Ovo M struja, M. Znači, to, sve što je u vezi sa matematikom, to nikada ne bih bio. Jednostavno za mene su to španska sela. Ja se sjećam u gimnaziji, pa da sam bio jedini u 6. gimnaziji kome je to odobreno, a možda sam bio jedini koji je to tražio, ne znam. Bude prva godina, svi smo neraspoređeni, pa posle druge godine srednje škole idete na smerove, neko na društveni, neko na prirodno-matematički. Ja izaberem prirodno-matematički. Katastrofa! I ja sam bio jedne godine. Izdržao sam do polugađa negde, onda sam pisao molbu, ne znam šta. Nisu mi uvažili prvo, pa sam završio nekako tu drugu godinu u srednje škole, gimnazije. I na jedvite jade nekako su mi odobrili, jer je srećom bio razredni starešina, ujedno i direktor škole, pa se sažalio čovjek, valjda, i tako sam ja se oslobodio fizike, nacrtne geometrije, matematike, hemije i toga. To su za mene španska sela, a naročito nacrtna geometrija. Nikad mi to neće biti jasno šta je to. I danas mi nije jasno. I čemu to da postoji? Često volim da kažem... To je Partizan, ta nacrtna geometrija. Često volim da kažem, možda je upravo matematika i slični predmeti, ti matematički, odlučili da ja budem glumac. Vrlo verovatno. Da. Pa ja sam jedne godine bio prirodno-matematički smer, sad kad se sjetim da nije to bilo loše, ali sreća, onda sam u 3. i 4. mogu da se upredanim za nešto drugo. Ja sam recimo preferirao jezike, to sam volao da budem. Onda kad sam već počeo s tim, to je bilo još u srednjoj školi, verovali ili ne. Toliko sam se zauzeo oko toga da sam počeo lagano da zaboravljam prvenstveno matematiku, nažalost, ali nekako čovjek ide tom linijom. Najteži valjda predmeti, to su zaista posebni talenti, svaka čast svima koji to završe, mislim ja isto to vega, elektrotehnički, mašinski, zna se ta otprilike neka hijerarhija. Pa to je samo, mislim... To su također isto posebni talenti. Ali eto, ako mogu da kažem kako je njega navelo da glumu, tako i mene nego da idem u muziku, nije to loše ispalo na kraju svoje. Neka ovi matematičari budu matematičari, mi ćemo... Čekaj, ali matematika ne je prvi problem kad brojimo pare, ali tako to je? Pa i tu sam slab matematičar. I tu ne ide, tako? Isto. Ne pomaže, a? Ništa. Ja samo znam, kad mi neko kaže da je, ne znam, diplomirao elektrotehniku ili mašinski fakultet, ja se odmah divim tom čovjeku. Odmah. Da. To je za mene čudo. Mi iz tih fikuje, to je velikinske pozdrave Divnoj Goci Predić od Ljiljane i Dragana sa Dorćola. Pozdrav Ljilji, Dragan. Divni ljudi s kojima delim prijateljstvo još od mog rada na Radio Žabcu i to su oni slušalci koji su se uključivali i oni su divni bili i ostali smo i dalje u nekom kontaktu. Hvala puno. Znači, nije lako osjeti u vezi sa slušalcima i gledalcima u kontaktu, nije ni teško. Znaš šta, evo
ovako se desi da se čujemo ili oni negde pošalju neku razglednicu kada odu negde, ali to je opet jedan deo tvog života, pošto sam radila i na televiziji Politika, jedno vreme i na Radio Žabcu. Jeste, ostane ti tako. I onako najsmešnije mi kad odem kažu, mi vas znamo, ali odakle vas znamo? Pa po glasu, pa kaže, da, vi ste radili onu emisiju, tako da je to... A dobro, dugo je trajala emisija, 10 godina i... VIP, da, VIP je krenula 2005. Čak smo, Peđe, ti ja imali isti problem sa studijom. Jedan put su rekli... Nekad ima svetla, nekad ima, šta da? Nekad, zavisi kako se uredniku svide gosti koji smo doveli. To sam shvatila da Peđe je radio petkom živo, a ja sam subotom išla sa emisijom i onda u zavisnosti od gosta, ako urednik proceni da nije gost baš dobar, onda desi se neki problem sa studijom. Ili se u mraku ili nemaš minke. Ili nešto uglavnom tako se dešavalo nekoliko puta, tako da strada ili Peđa ili ja stradam, odnosno kao ne može jedan dan, nego mora dva. Mora 2 dana, tako da, a nije bilo zabrane, nisu mogli da kaže da ne može taj, nego... A to je bilo na RTV Politika? Jeste. Zato više i ne postoji. Što ste to radili, ljudi? Pa što smo radili, šta da radimo? Mislim, nama su radili, čekaj, nama su radili. Vama, pa onda vi morate objasniti gostu. Najlekše je reći nešto. Ništa mi ne objašnjamo. Nikom ništa. Ne, mi radimo, čujemo se mi iz braka, nije to problem. Šta ja ne bih volio da bude? Ne, mogu ovako, malo sam šaljiv sada. Pored svega toga, okej. Nekako, u zadnje vreme imam te pehove da mi pauk nosi kola i kad dođem tamo da pokupim kola da budeš pauk, jel tako? Nikako ne bi volio da bude ponaj s one strane šalta. Ne, ali ima jedno pitanje. Znači, one jadni, a vi svi besni ljudi, oni kao pa mi smate. Da li ima nešto što vam deca kažu danas, što bi htjeli da budu, a mi im kažemo, nemoj samo da budeš to što sam ja. Ili ima toga? A znam da se Sandra opredelila, ona je... Moja Sandra, da. I, znači, moj pokojni suprug Zoran Predić je, znači, novinar i jedno veliko novinarsko ime. Ja sam isto novinar, moja ćerka je rekla, Bož sačuvaj, iz Filološke gimnazije, znači, gde se uče jezici, otišla sad ona jako mrzi, ako gleda ovo što ja pričam, otišla je na molekularnu biologiju, studiram molekularnu biologiju i bit će naučnik, onako, bavit će se naučnim radom i to je tome teži s obzirom na prosek koji ima. Sjećam se da je bila mala, i otići će glavu nešto radi. Ima neki drugare. To je PMF. Ali Ognjen je još u fazi opredeljivanja? Pa Ognjen, on bi najviše da kulira, eto tako. Ako bi mogao da bude neko ko ništa ne radi. Kompjuter, igrice i to. Da ću otvoriti da to kompjuter isto. Za igrice? Pa da, ovi privatni. To sam čuo, novi program za igrice. Biće za kuliranje, samo još taj fali. Evo, televizija sa najmanjim budžetom, imate najlepše emisije. Hvala na lepo. Pa nemate najmanje budžet. Pa sve zarađujemo. Lepa emisija, divni gosti, prelepa muzika. Šta ćemo sad, Danijela? Sada bismo mogli da vidimo, Peđa, šta Željkovi drugari školski kažu Željku. Ma dalje je moguće. Da, našli smo ih, aha. A ti zaboravio da si rekli nestalo nam struje. Čekaj, ti si zaboravio da si išli u školu. Ti si zaboravio da si išli u školu. Da vidimo ovo. Sad Sofija neka sluša sada dobro. Komšije smo iz Zemuna i krenuli smo zajedno u školu i tako usput. Kad je počeo svoju karijeru, nastavili smo to druženje sve do današnjeg dana. Željka je divan momak koji je zaslužio mnogo više nego sad što mu se dešava u životu. Jedan pošten momak, emotivac, dobar otac, drug, kum. Jedna od anegdota koju može i on da nastavi dešavala se 87. 88. godine na Makarskoj rivijeri, mesto Oštro, gde jedno tuširanje, da kažem, posle kupanja tuš izlazio iz kamena. Ja sam bio iznad tog tuša koji me nije video, gde me on nije video naravno, i on je počeo se tušira, a ja sam od ozgo mu dozirao šampon. Tako da on jedno pola sata nikako nije mogao da sapere taj šampon. Kaže, šta se ovo dešava, kaže, koliko ovo traje, koliko je jak ovaj šampon. Dok smo bili klinci, na njegovim POP 84 farmerkama konac je bio najnaranđastiji.
On je najbolje davao koš. Njegovi golovi su bili najlepši golovi. Da. To sam ja zaboravio. Tako da, nije, stvarno je bio nesvakidašnji. I kad smo bili klinci, bio je nesvakidašnji. Neka nam odgovori samo na, pošto svaki čovjek ima svoju pesmu, da nam i on kaže koja je njegova pesma. Aha. Ajko, rođen. Ovo nisu moji školski ortaci, oni su ponavljači. Veliki pozdrav za moje kumove, velike prijatelje i od osnovne i srednje škole. Najveći, u stvari, blago meni, što oni imaju ipak jednu vrstu straha, ako mogu da kažem, u odnosu na kamere, pa inače nisu pošli priču kako znaju imaju. Ovo je bilo sasvim korektno s njihove strane, ja znam da oni mene vole. Ti si očekivao svašta, kad sam ovakav i kad sam onakav. Ovo je za mene zaista izrađeno. Znaš ti koliko smo mi isekli iz ovog priloga? Zato mene oni zovu 3 puta dnevno, pa kako si, pa kad ideš. A znaš koliko smo isekli iz ovog priloga? Pa i to verujem, da. Pa no, nije. Ako su se opustili, onda je strašno bilo. Nije, šalim se. Pitali su te koju pesmu najviše voliš? Ćete vi meni posle emisije. Pitali su te koju pesmu najviše voliš? Njih dvojica. Pa ne mogu sad se sjetim. Nemam ja samo jednu pesmu koju najviše volim. Znam koju najviše ne voliš. Ti najviše ne voliš Zvezdinu himnu, ili tako? A koja je? Ovo što si partizanovca. Kako ovo već? Ono Bajaga što radi. Ja se volim Bajagu. A, dobro. Da, on je isto upravi sa Ivanom. Kakve to veze ima? Nećemo se tako deliti. Pa ne znam, šta smo... Da, ovu volim baš u zadnje vreme. U zadnjih 4-5 godina. Ovu pesmu? Volim. Sve što smo želeli, sve što smo hteli. Zvezdine himne. Da. Sve što smo želeli, vidi se da... Sve što smo želeli, sve što smo hteli, to su nam dali crveno-beli, mladić i tako dalje. A voliš si ti dopada ova naša himna? Da, podsjetio si me, dugo je nisam čuo, ali ne znam zašto. Samo ja nisam probao s orkestrom. Što niste nas polovili za pevanje u zadnje vreme, verovatno zbog toga. Pa dobro. Šalim se, ne, bit će doći i vaše vreme, polako. Dosadno je samo ovako. A neka... Da. Treba nešto se pomogne tu. Volim eto i tu pesmu. Šta smo spremili za danas, da vas pozdravimo? Imamo još jedan link, ja mislim, tako? Pa imamo, da, ali... Šta imate? Kasnije link. Pa nisu siguran. Tu smo već. Da li smo spremni za link da vidimo da li je Jelena Zorić tamo na terenu, na takozvanom Dorćolu, u razgovoru sa gospodinom Momom Jakovljevićem? O, Moma. Ako je Moma tu, onda će biti... Da, bolje da idemo na muziku. Ako nije Moma tu, onda ćemo pesmu. Pa da čujemo... Šta ćemo? Što smo počeli, da. Ajde onu Zvezdinu himnu. Željko, nešto što bi ti mogao da im pomogneš? Ajde, izvolite. Ako budete bili dobri, daću vam urne. Svaka čast, čekaj, oceni tamburaši. Hvala i za ovu numeru. A sada idemo na link koji smo najavljivali malo ranije. Izvinjamo se gledalcima što malo kasnimo sa linkom. Mislim da smo sad tu na Dorćolu. Jelena, da li je tu gospodin Moma Jakovljević?
Da ga vidimo da li je lep kao i pre. Tu je čuveni gospodin. Da, uvek lep, ne menja se zaista nijednu. Sa Predragom Sarapovom upravo razgovaram i pozdravljamo ga zajedno. Znači, u čuvenoj Skadarliji jedan čuveni lekar, maneken, lekar košarka. Ja, dok smo putovali do ovde, doktore, moram da vam kažem, pitaju ko nam je na linku, ja kažem Mome Jakovljević. A jedan kolega kaže, aha, lekar, ovaj hirurg. Drugi kaže, ne, to je lekar košarkaške reprezentacije. Treći kaže, ne, to je maneken. A šta je Moma Jakovljević? Pa ja sam radoholičar, kako ide, pogotovo sad u ovoj zemlji kakva je i kako se menjali sistemi, ja što više ljudi kukaju, ja više radim. Tako da uvek nešto ako još ima se radi, ali sad nije to foliranje, nego stvarno volim da radim. I nije za reklamu, ali sudski veštak sam u Palati pravde i to ovako spadam u strožije iz oblasti medicine. A inače, želeli ste da budete kao dete? Sve gde se zatekneš u kojoj sredini. Da sam u Brazilu vjerojatno bi igrao fudbal tamo na pesku. Tako da u moje vreme je bio vaterpolo popularan. Ja sam na Taš Majdanu plivo i tamo sam dogurao do golmana Partizana. Pa ko je slabiji, kad je Partizan bio vele sila, imao 9 puta prvak Evropa, stara garda, nas daju u Zvezdu i Zvezde u Goč, tako ja vidim, napustim to. Ja sam voleo vaterpolo i ja postajem vaterpolista i tako voleo sam umetnost arhitekta. A postao sam igran slučaj u mladosti manekin da bi lepo živao kao student. Da, to sam čula da je posao odabrao vas. Da, ja sam bio slučajno, sada ne imenem sve te ljude, u Sarajevu, posljednjem drugu u vojsci, otvorio sam neki nov hotel i grupa manekena, tad poznatih, pite koliko sam visok, težak, ja kažem, fali nam jedan takav, tako da nisam se govorio. Ja kažem, de, nije to za muškarce, tako. I onda mi kaže, uvek je pominjem Tamara Bakić koja je dovela manekenstvo u Jugoslaviju tada. Kaže, šta voziš? Ja kažem, ništa, tramvajem. Pa za jednog sajam ode možda voziš neki auto, vić. I ja kažem, hoću. I onda lepa putovanja. Sad, verovatno bi, kad neko pita da li bi ponovo radio, verovatno bi isto uradio. Sad nemaju mladi toliko izbora. Znači, putovalo se po Rusiji, Švajcarskoj, po Staroj Jugoslaviji. Bilo para lepih devojaka, sve plaćeno, dnevnice. Ali ja sam još nešto recimo čula jednu divnu rečenicu kako vas je opisao jedan vaš pacijent. Kad je prvi put trebalo s vama da radim intervju, ja kažem, kakav je taj doktor Mome Jakovljević? On kaže, to je jedini hirurg koji je uvek nasmejan. Pa, znate, nezadovoljni ljudi, agresivni ljudi, to mislim na mlade su nezadovoljni nešto. Ja sam, prvo, treba biti zdravo ambiciozan. Ja znam, kad sam došao i predao onu starijsku knjižicu i sedim tamo u toj upravi, čekam da mi potpišu da krenem, da stažiram, pa onda da mi završi staž, pa da konkurišem. A sad sam dogurao, sam zamjenik i pomoćnik generalnog direktora. Tako i opet mi je dosta i to je mnogo. Znači nisam bio ništa ja ću da budem sad ovo, pa ću ministar, pa ću da budem ovo. Ja imam zdrave ambicije, a dosta ljudi ima bolesne ambicije i tu onda krenu nervoze. Znate, akademik hoće još, šta će sad ovo. Tu sam ja račistio sa sobom. Dok uvijek kažem kako sam se nadao, dobro sam se oženio. Mislim, na posao. I vi se jeste dobro oženili, igrom slučaja znam i vašu suprugu. Za naše gledaoce, budete li šetali večeras Skadarijom, vidjet ćete prelepog čoveka, a budete li, ne daj Bože, otišli u bolnicu, srećete jednog izvrsnog hirurga. Nisam ja prelep fizički, nego u duši. Šta da vam kažem, samo pouzdanje ne fali. Studio? Zatreba operacija, javit ćemo se. Neka dođu svi u studio. Operacija uživo, idemo, ajde. Tako se zvao jedan film, tako. Operacija uživo. Mi da podsjetimo na naše prijatelje iz Mone. Gospođa koja je dobila nagradu bit će vrlo brzo sa nama u studiju, a pre toga da vidimo šta nam to spremio za večeras. Nadam se da ste nas pažljivo pratili, uskoro ide nagradno. A imamo i nagradno pitanje, koji je prvi glas studija B za večeras? Aha.
Upravo tako, Hotel Mona Zlatibor. Naše nagradno pitanje, pa ubrzo ćete, mada i Peđa je rekao, za one koji, ako neko nije čuo, bit će i na ekranu u jednom momentu. A večeras sa nama dobitnica iz prethodne emisije, još jedna Gordana Kostić. Gordana, dobroveče, dobrodošli u emisiju. Gordana, vi ste poslali jedno najzanimljivije pitanje u prethodnoj emisiji i evo, dobili ste od naše kolege iz Mone vaučer na 10.000 dinara. Možete da odete, da izaberete nešto, da se obučete pred Novu godinu i da ga nekom poklonite. Večerašnja garderoba meni je takođe iz Mone, možda neko ovako. Gledate redovno Studio B? Pa ne baš redovno, ali dosta često. I kako vam se dopada ovo? Dopada mi se. Večernje emisije? Da, dopada mi se. Dan počinjete jutrom sigurno? A da, to obavezno. Još od vremena pre jedno 20 godina i više. Tako da... Mislim da je pravi moment da uključimo gledalaca koji imamo na vezi. Prvi glas Studija B bio je ko? Večerašnje nagradno pitanje? Halo. Dobro veče. Dobro veče. Znate li odgovor na večerašnje pitanje? Pa trebalo bi da je Ivan Bekjarev, ja sam rekao Ivan Bekjarev. Jeste, čestitam. Za vas od kolega, od prijatelja iz Mone, vikend na Zlatiboru u hotelu Mona za 2 osobe. Recite mi još samo odakle se javljate. Iz Beograda. Iz Beograda. Koji deo grada? Savski Venac, blizu vas. I ime, molim vas samo. Aleksandar Radović. Aleksandra, još jednom čestitam i hvala vam što ste sa nama večeras. Hvala vama, hvala puno. Gordana, i vama još jednom sve čestitke i izvolite potlan i budite uz nas i dalje. Hvala vam puno. Hoću, hvala, lako noć. Lako noć. Dobro putovanja stoji Way Out. Ministarstvo odbrane vas poziva na tradicionalni novogodišnji gala koncert Simfonijskog orkestra Stanislav Binički sa Suzanom Šuvaković-Savić, prvakinjom opere, i tenorom iz Italije, Romolom Tizanom, dirigent Dejan Savić i gosti iznenađenja. Sava centar, 21. decembar u 20 časova. Dobrodošli. Na jugoistoku Srbije postoji područje izuzetnih odlika sa izvorima kvalitetne vode iz netaknute prirode. Na 1500 metara nadmorske visine izvire vlasina voda koja se flašira u najsavremenijoj fabrici. Sve je veći broj zadovoljnih klijenata u čijim i firmama je vlasina prisutna. Dovoljno je da nas pozovete i brzom isporukom naših zaposlenih dobijete najkvalitetniju vodu u Srbiji sa najmanje suvog ostatka i natrijuma. Isto košta. Više vredi. Beogradski taksi 19801. Iza svakog dobrog putovanja stoji Way Out. Nastavljamo. Marina, ostali smo gledalcima, pošto ima još malo do kraja emisije, dužni priču za tu četkicu koja se nalazi na stolu. Da, to je četkica kupljena u apoteci u Saudijskoj Arabiji. To je četkica koja raste na drvetu, na arak drvetu. Znači, Saudici, uopšte arapski svet od davnina sa misvakom čisti zube. Misvak se zove i evo vidite, izgleda kao i četkica koju mi koristimo kod kuće, samo što ima vitamine i minerale raznorazne i Arapi su poznati po tome da imaju zdrave zube, desne i tako dalje, tako da, eto, možda ideja za nekog da počne da uvozi misvak u Srbiju. A recite mi, bez paste za zube? Bez paste za zube, samo ovo. To za jednokratnu upotrebu? Secka se pa se onda dalje guli kora dok se ne isecka, vakumirano i u apotekama se prodaje. Kućne pomoćnice su nam inače za Gordanu možda interesantna informacija. Muškarci su nam kućne pomoćnice, znači koji tu dođu trbuhom za kruhom iz Bangladeša, Nepala, Filipina i tako dalje. Tako da naša kućna pomoćnica Šahidulu pegla košulje i radi po kući. Nema žena koja radi po kući kućne poslove. Su to Evnusi? Nisu. Ja mislim da nisu, ne znam, nisam proveravala. Izvinjavam se. Nisu. Tamo zbog ovih što imaju 4-5 žena. Pa sad ne znam, naš je oženjen, ima suprugu u Bangladešu, 3 ćerke i majku. Videli smo fotografije, tako da sumnjam da je... Po hotelima, kada se putuje isto u arapskim zemljama, su muškarci ti koji spremaju sobe, tako da... Jeste. Što ima vezi, imaju dobre plate. Jeste.
A sa ove vremenske distance, posle 6,5 godina života u Srbiji, kažem, nikad se više ne bi bavila PR-om koji je jako naporan, a gospodin Ivan Bekjare je jedan od razloga zašto se ne bi bavila PR-om. Što? Jednom me je strašno uplašio. Radila sam u Gilville i Gledali ste Kurčubića? Ne. Radila sam za Holcim Novi Popovac, neki veliki događaj, Gorica Popović i tako dosta poznatih ljudi su trebali da budu gosti, između ostalog Ivan Bekjarev, i on kasni, ja ga zovem telefonom, on kaže pa ja sam u Beočinu, tražim te, ja kažem pa ovo je Holcim Novi Popovac i tako dalje, naravno on je bio na mestu događaja, ali me je toliko prepao da sam rekla hvala lepo, nikad više i tako dalje. To je stari glumački što kada kasniš na predstavu, a namerno ne javiš i onda te zove naravno dežurni ili upravnik ili u ovom slučaju mene Marina. I ja kažem, pa ja sam mislio da je cementara u Beočinu, ovaj kod Paraćinova cementara. Ja već prebledela šećer. Na parkingu, ali sam rekao to što sam rekao. Da, tako da, eto, takvi su glumci. Ja sam imao srećne okolnosti u tim živim emisijama. Jedan dragi gost koji često kod mene dođe, a sad već duže vreme nije bio, je zalutao, treba da ode na B92 da snime neku emisiju, došao je kod mene, mislim da treba dođe. Ja sam rekao slobodno uđi, ubacili smo još jednu stolicu i ispala je super emisija. Tako da s te strane imao sam sreću bolju od nego... Ali Nele nikako da stigne. Nele nikako da stigne. Možda uz put odlučio da se više ne bavi ovim čime je počeo da se bavi, pa sad menja profesiju. A da čujemo, Željko, ono što ste nam obično rok, onaj s početka tvoje karijere. Ja mislim da je odličan odabir, s obzirom da se nalazimo na vrhu, ne samo Beograđanke, nego i čitavog grada, i onda je sve nekako malo, tako, iz ove perspektive. Mali ovog grada, maestro. Ajmo malo. Verovao nisam nikada da ćeš mene tako prodati, ni oprosti, ni jedan je život, rekla si mi, ne mogu svega željna ostati. Ni oprosti, ni izvini, jedan je život, rekla si mi, ne mogu svega željna ostati. Pa kaže, mali je ovo grad, u njemu sve se zna, čujem kako suze nižeš mesto bisera. Mali je ovo grad, laži ne kriješ, kad si takvu sreću htela, hvala ne kriješ. Mali je ovo grad, laži ne kriješ, kad si takvu sreću htela, hvala nek ti je. Hvala puno. Što je sve uživo. Dobro. Profesionalno do kraja. Hvala na ovo što se kaže dobroj energiji i na lepoj priči večeras. I sada pitanje nagradu za kraj. Šta nikada ne bismo radili u životu? Ili ima nešto tako? Da li možemo se... Možda da završimo emisiju po par rečenica kako do svojih snova, vaše preporuke, svi ste uspeli na neki način. Imamo par minuta samo. Verovati u to i sve se otvara. Sve se može. Ja bih se nadovezao sa aforizmom, duše ne znam ko je rekao, ali je rekao ovo što je Goca rekla malo duže, ja ću još kraće. Vera u uspeh je pola uspeha. Puno rada, puno rada za sve. Ja sam knjigu pisala 3 godine, sad se knjiga prevodi na engleski, na američko tržište i eto, uz mrvu sreće ja mislim da ću poboljšati imidž i Srba i Saudijaca u obećanoj zemlji. Dakle, bit će para za nas. Ja sam mislio da nikada ne bi bio, recimo, sobarica u Arabiji, ali što ne bi bio? Viš da uvijek ima i druga priča. Ne moraš da pevaš, ja tako? Da, to je vjerojatno dobro plaćeno. Dobro su napojnice, ako ništa drugo. Napojnice? Da, znam, poznam. Teglate košulje i pevate. Ništa to nije strašno. I ovdje bi bila navala. Ne bi morao da nosiš pocepane pantalone. Da, što se mene tiče, mogu samo da otpevam veruju ljubav i sačuvaj nju. Veruju ljubav u dobru i zlu.
Mnogo vam hvala. Nas će sada da isprate numerom Čikni oceni tamburaši i ovim dolazimo do kraja emisije. Jeste, dragi gledalci, vama želimo laku noć i želimo vam da imate vere u ono do čega vam je u životu stalo. Prijatno večer.